Hej, ja sam Mihajlo, dizajner u IKEA. Radio sam na rešenju kutka za hobi koje će vam pomoći da budete organizovaniji i na bolji način iskoristite svoje slobodno vreme. Svi znamo da je izazovno održati urednim i organizovanim sav pribor koji koristimo za hobi. Često je teško pronaći sve ono što ti je potrebno baš kada si inspirisan. Iskoristite maksimalno prostor koji imate. Vertikalno odlaganje je najbolji način da se iskoristi visina zida. Moj savjet je da dodate policu ili dve, umesto da slažete kutiju na kutiju. Takođe, merdevine će vam znatno olakšati pristup visokim stvarima, pritom ih možete sklopiti i odložiti na zid. Jeste li primetili providne kutije? Idealne su za odlaganje stvari jer možete uvek vidjeti šta se unutra nalazi bez da ih otvarate. Ovako olakšavate sebi rad, plus izgleda lepo. Potrebno je malo vremena u početku da se sve organizuje, ali je posle lako za održavanje i uvek imate lep prostor. Pribor koji često koristite možete odložiti na perforiranoj tabli tako da vam on uvek bude pri ruci. Da li ste spremni da ponesete neke od ovih ideja kući sa sobom? Pogledajte neke od providnih samna kutija.